Danas Vuk i ja provodimo 24 sata u ovoj šumi. Ali prvo da kupimo sve što nam je potrebno. Otišli smo do Decathlona da pokupujemo tamo sve što nam treba. Znali smo da tamo možemo da nađemo i šatore, i stolice, i stolove, i sve što je potrebno za kampovanje. Iskreno, kupili smo baš dosta stvari, a to ćete da vidite sada u nastavku klipa. Stvari su kupljene, možemo da krenemo u realizaciju klipa, evo. Mi smo bukvalno kupili sve stvari samo za ovaj klip, kupili smo stolice. Da. Ovo je naš šator, ljudi, gdje ćemo mi da spavamo, ne znam kako će... Jesi ponao ćebe? I ja stuke. Ajde za kunim se da sam rekla ponesem ćebe. Ajde za kunim ti se, nisi mi jednu trenutku spavila ponesem ćebe. Jel da? Majke mi. Šta si spakao ovdje u kola? Šta sam spakao? Da. Pošto sam ja uglavnom pakovala sve. Ček, sam ne spavljala čebe. Jo, brate, alo, zaledit ćemo se večera, ali imaš bar duks neki, duks? Ne, ovo je sve što imam. Znači, mora zapalim logorsku vatru. Morat ćeš, da. Morat ću založiti vatru. Okej, nije problem. Evo ovako. Prvo ćemo da namestimo šator, onda pravimo večeru i onda idemo dva... Šator, stoj, stolice prvo, može? Ajde. Naše mjesto za kampovanje će biti ovde, ovako. Jel može, ljubavi? Može. Što je bilo? Ona je neka vrata. Aj, dođi. Jel ovo nečiji... Jel ovo je ozbiljno kuća ovde nečija? Ovo je nečiji... Ja sam mislila da ovo neki rasadnik. Šta je ovo? Ne znam. Ništa... Ništa što bi trebalo nas zanimajući me. Dobro, znači ovde neko živi u stvari. Znači mi ćemo zapravo kampovati blizu nečeg poseda. Ništa, ljudi, idemo na pravljenje šatora, nameštanje stola, paljenje logorske vatre i pravljenje hrane, može? Ja ću da namestim sto, pošto je to jedino što znam da namestim. Da, tvoj dečko sve ostalo, jeli. Evo ovako, ovdje imamo neku pustu za korištenje ovog šatora, a sad ništa je ovo. Ovo mora da se nabada u zemlji. Šta? Ovo mora da se nabada u zemlji. Šta mora da se nabada u zemlji? Jo, Bože, šta je sad ovo, brate? Šta je radim sad svojim? Vidim, ja, mi ćemo spavati. Pod otvorenim nebom. Ovo je bio prvi pokušaj našeg sklapanja šatora. Nismo imali pojma šta radimo, ni kako to treba da izgleda. Tako da smo morali sve ovo što smo napravili da srušimo i da krenemo iz početka, pošto nije bilo dobro. Ja stvarno ne znam šta sad. Meni majke mi nije jasno šta sad ovdje treba. Pogledajte li ovo na podu? Tako. Ovo je 100% ovako. Ne vezi ovo sad, ja ne moram... I sada crveno ide preko. E, ovo već izgleda... Ovo već liči na nešto, razumeš? Ovo već nešto. E, ovako treba stoji 100%. Znaš kako namesti po ovome, vidi? Jedna... Znaš šta mi nismo uradili? Mi nismo proverili da li je zemlja dobra, da nema nešto da nas obode ispod. Gotovo. Dobro, ako nas obode nešto, nema vez. Ajde sa mnom da vidite kako je unutra. Ovo je naš šator. Opa! Zapravo je skroz udobno ovdje. Jeste. Bilo bi još udobnije da imamo neke ćebići i jastuke, ali ovo mi je skroz okej. Znaš, ono kao osjećam se sigurno ovdje. Ja, dobro, stvarno. Da, stvarno, dođi. Je lijepo ovdje. Ajde samo polačuke. Sad je vreme, evo ljudi, šator je gotov, po meni izgleda bruka. Sad je vreme da pravimo hranu. Da. Imamo mleveno meso, imamo paradajz. Ovo nam je plin. Daj mi tiganj. Si ponao tiganj? Jesi ti ponio nešto? Ajde, zakuni se, nisi ponio tiganj. Nisam ponio tiganj. Ajde, zakuni su mene. Šta bi ti radio da mene nema? Šta bi radio? Znam ja dobro šta bi radio. Šta bi radio? Ništa. Šta bi radio? Ništa. To. Mi smo ovdje sve spremili, vidi ovo. To. Ulje. Bibe, e, ulje nema. Luk. Nisi ponio ulje, stvarno. Nisam ponio ulje. A nož? Bra. A šta se plašiš? Ajde. Udrio sam prst baš jako. Pa sad neće probušiti sigurno, znaš. Sva treba se probušiti. Stvarno treba se probušiti. Neće pući. Neće pući. Ja ne znam. Ja ne znam. Stani. Pa šta ja, pa gdje ja da bežim? Čekaj, nemoj ništa radiš, čekaj. Stani. A šta je ovo lok? Lok, evo ga, e, aj sad. Sad jeste, a? Aj sad. Čekaj. A što ja moram? Ajde, zapusti. Ne znam da će raditi. A treba zapali sad. Aha. Šta je tebi? Ne znam šta mi je, pa ne... Šta treba da izgorim? Čuje se. Pa čuje se. Evo ga! E, radi! Evo ga, dođi da vidiš. Radi!
Gori! A mogu to biti nešto? Čime ćemo levino mjesto da pomeramo unutra? Ja zakuni se nemaš. Stvarno nemam. Ajde zakuni se. Stvarno nisam ponela. Nađi štap neki. Ovo je već vruće, brate. Da, da. Vrelo. Ok, ajde. Iskapirala sam kako funkcioniš. Da. Ajde. Peri. Dobro, ajde isprskaj me pa celu, brate. Stavi ulje ovdje. Nema ulje, ide voda. E, samo sekundu, moraš malo se smanjila. Pa vatra, smanjila možeš. Sam. A moraš malo da se pojača malo. Možeš se pojača vodom. Vode. Pa moram. Pa šta ga gledaš? Pa malo ga razmaži. Pa šta ga gledaš, ne razumem te. Malo vode, pa mnogo je malo vode, dušo. To. Ovo je strašno. Ovo je strašno. E, ste gladni? Ja jesam, iskreno baš. Pogotovo kad viš ovim štap, ili da? Drži ovo. Dobro, soliga, čekaj, malo. Čekaj. Užas. Evo, majke mi, užas. Vidiš što radi pravi štap, vidi ovo. Možeš malo i poklasti šibice, ljubavi. Paklena kuhinja. By Vuki Aleksandar. Paklena kuhinja in the woods. Alo, meni je bomba, gunem ti se. I meni je znači, baš dobro. Znači, Miško seče luk, ja pravim meso. Ljudi, ako ste ostali do sada na ovom klipu, obavezno bacite jedan like, share i subscribe. Napišite u komentaru kako se čini klip do sada. I da li volite ovakvu vrstu klipova, pogotovo kad radimo 24 sata, mi ćemo se potruditi jer uvijek radimo neke ovako zanimljive klipove. Ovo je do sad nešto najzanimljivije što smo snimali Aleksandar i ja sami. Je li realno, ljubo, jest? Realno da. Realno da. Meso se polako privodi kraju. Je li... Ja perem paradajz. Jesi baš ugladnila, a? Ja iskreno jesam i što je najgore, uopšte mi ne izgleda loše to meso, brate. Bravo, fino izgleda. Ovo to. Ja ću. Bravo. Ajde. Kako ćeš motoš, recimo? Pa tako, po sredini. Ovako, još. Taj ceo srednji deo. Ja ću malo ovako l***im, malo paradajza. Daj mi mesa. Pazi, samo se ne ispe... Polako. Okej, bro, šta ti je? Ajmo još. Šta se štediš, čoveče? A ti se štediš na paradajzu. Dobro. I ajde sad malo majoneza. A neka si neću majoneza, a sad si kupila. Sad kad smo koje kupili da ga natovariš. Dobro. Koji ću prvi? Ja ću, meni ovo stvarno deluje skroz okej. Okay. I meni isto. Kako praviš to, je moguće? Brate, ti kao da se gužaš pare, brate. Šta je problem? Čekaj, stani, bre. Beži tamo, šta sam ja juče rođena? Kako je? Brate, znaš da je... Izmrljela si zemlji! Stani, znaš da je skroz okej? Okay. Pa naravno okej, okay, što ne bilo okej? Okay. Probaj. Ovo je baš dobro, brate. Baš je dobro. Još, a? Brate, još. Znaš da je ovo, pogledaj koliko smo pojeli. Ovo je treća tortilja. Ovo je bolje nego pola restorana u Beogradu što pravi. Šta ti je, bre? Šta ti je? Proradila tortilja. Au. Pa je dobro, idi uz drvo tamo neko. Kenja mi se ljubavi. Pa idi uz drvo, brate. Da kenjam uz drvo? Pa da, brate. Čili briši mi... Ti nisi spakovao. Tvoj problem. Stvarno, evo, evo ti krpa, brate. Ne znam šta ti kaže. Evo, kunim ti se, stvarno nisam spakovala maramice. Idi sa lišćem briši, šta? Evo će da kažeš da nikad nisi pišao Kenju u prirodi. Kenju nisam pišao, jesu. Eto, idi, postoji prvi put za sve, ajde. Ajde! Šta ajde? Pa idi kao ti! Pa ne znam čime da briše dubulju, jebote! Debra, evo ti lišće uzmi, šta ti je, čoveče, ne razumem te. Sa lišćem brišem dupe? Da! Jesi brisala nekada? Nisam, brate, ali meni nije hitno. Tebi jeste. A tebi kad bude hitno što... E, vidi koliki list! Gle, taman za tvoju guzicu. Ajde, dobaj mi ga. Izvoli. Idi me dobaj nešto. Imam vodu i doperim ruke. Samo pazi, malo je suv list. Da ti ne pukne. Ljubavi! Molim! Daj još jedan list! Stiže list! Beži! Smrdi baš, a? Katastrofa! Ti si tebi smešno, ja se usro! Užas! Šta je? Ubo sam se na trn. U što je zaladnelo, čoveče? Sad ćemo sugremo, čekaj. Baš je zaladnelo. Cigle smo našli, nema bolje od ovog. To je što je.
da samo što ne može karton da ide na drvo, nego ide karton ispod drveta. Ja se izvinjavam, nikad nisam pravila vatru, pa ne znam. Iskreno, jedna voda ovde pored vatre, za ne daj Bože. Ja sam bila tu kad su moji drugari pravili logorsku vatru. Ja nikad nisam. Sad ćeš? I nemojte ovo da radite kod kuće jer može da bude jako opasno. Neće niko od kuće svi idu u šumu. Dobro, nemojte da pavite vatru u šumu jer je jako opasno. Evo, mi smo budale pa to radimo. Dobro. Eto, vidiš zašto je dobro što Aleksandra ne čisti, brate, svoj auto. Ostali su nam papiri iz kojih smo učili za ispit u mojim kolima. Gle sad ovo. Ah. Eto, bravo, svaka čast. Ja se plašim vatre, ja sam to sad skapirala. Zašto? Ja se stvarno plašim, brate, se nešto ne desi, se ne zapali. Samo što desi? Ne znam. Pošto je polako krenuo da pada mrak, napravili smo ovu logorsku vatru, malo da se ugrejemo. Trenutno se nalazimo na Miljakovcu 3 u Miljakovačkoj šumi. I pre par godina, ovde su, znači da se zna, ovde su i novine pisale o tome. Viđena je i sekta i ostaci sekta. Ljudi su našli na klupama ovako, koje su na šumi, otvorene zmije, otvorene veverice, krv, sveće zapaljene. I to je samo tada bilo i više se o tome nikada nije pričalo. Ja mislim da se policija umešala, da su oni njih rasterali, šta su otvorene radili, pričati, nema pojma. Ne znamo ništa što se čuva. Da, nije ni bitno, ali ovo je mesto gde jednostavno ljudi svaki dan provode vreme. Zašto mi da mnogo deca ima tokom dana, da je mnogo da, lepo, da ljudi uživaju da provode vreme. Da, pošto ovde često prolazimo, da. Dosta ima dece, dosta i starih ljudi ovde šeta, tu su i šipke one sprave za vežbanje. Pa recimo, tebe nije strah da budeš onda noć u šumi ako si nekada čula da je sekta bila u šumi? Ja ne idem noć u ovuda, ja sam ovde sad samo s tobom. Da, znači meni sa kamermanom. Da. Da li ima nešto što bi volila da mi pokažeš da vidim? Da. Pošto ja ipak treba prostor 24 sata. Da, da, volela bi da ti pokažem, ovde ima groblje kućnih ljubimaca. Groblje kućnih ljubimaca? Da. Što zapravo nije toliko strašno. Meni je to zapravo jako lepo da je neko toliko voleo svog ljubimca. Da li je to bio pas, mačka, papagaj, nije ni bitno šta je. Oni su imali veliku potrebu njih da sahrane. Da budu uvek uz njih. Da, tako da meni je to jako lepo. Ja bih volela s tom da odemo, da se prošetamo. Ako ja mogu se setim gde je to. Volao bih da mi pokažeš to groblje kućnih ljubimaca, da vidim kako to izgleda, ako znaš gde se nalazi. I volao bih malo da me sprovedeš kroz šumu, jer realno ako smo već ovde toliko vremena koliko treba da budemo, malo da se upoznam sa šumom, da vidim šta se tu sve dešava. Jesi za? Da. I onda posle toga da što pre legnemo i što pre se probujemo, okej? I da što pre ideš kući. Tako je. Idemo da odmorimo dok ne padne skroz mrak. Nekih pola sata dok ne bude mrkli mrak i onda idemo malo da obilazimo šumu. Da. Ništa ljudi, vidimo se za nekih... koliko? Pola sata. Pola sata. Ja sam se šlogirala. Ja sam daj ruku. Ja sam se šlogirala na pola sata, brate. Idemo, gde ćemo prvo vidjeti? E, čekaj se razbudim ja malo. Samo se razbudim. Krenuli smo. Malo da prošetamo. Da. Evo, malo je ladno, a? Jeste, ladno je. Da. Kontam da ćemo se zagrejati kako budemo šetali. Idemo do groblja kućnih ljubimaca. Ju! Oh. Šta je bilo? Znaš kako sam se zaletela? Saplela sam se na nešto. A gde se udarila? Ne znam. Sad ovdje ne treba. Ajmo ovamo, pa ćemo... Ne, prvo. Ne, neću tamo ići. Što? Plašiš se mraka? Inače, stvarno se plašim ovako. Stvarno? Da, bez jedancije sam. Šta ti je bre? Ništa bre, čuo sam. Ajde, za kulisi nisi pomerila ništa. Nisam ništa pomerila. Ajde, pusti klip, viš da se čuje. Neću ništa, brate, pa nisam se. Pa dobro, možda si na neku zmiju zgazi, šta ti je? Nemojte, brate, me cimate, dajmo, ne volim jumpscare. Ajde da krenemo samo, pa što duže, brate, odužavamo to, duže smo u ovoj šumi. Jesi uplašila ovog ovde? Ovo, brate. Jesi ovog, je li tako? Da, šta je to? Ništa, drvo koje deluje kao Bože, da čovjek. Bože, sačuvaj, saklonim, bukvalno deluje kao čovjek. Počeo Aleksandra jedno snimao horror content. Ne, nije ovo sve jedno. Istražujem uklet u šumu. Nije uklet, prekini. Dobro, ne šalim se, ne ali mislim. Ali stvarno nije prijatno, zato što se čuju razni zvuci, neko šuškanje, sad ti ne znaš šta je. Ne znaš, ne, odakle ti bezobrazan. Ne, stvarno jako jezivo. Dosta šuškanja, dosta mrdanja. Ti mi šešla, čekaj, šta je ono svetlo ispred? E, stvarno ne znam šta je. Što se veče sve slavo? Najveći problem je da se izgubimo, iskreno. Pa možda se izgubimo? Pa možda. Kolika šuma, iskreno? Iskreno ogromna, ide čak do Miljakovca 3. Evo, ja sam ljudi uzeo motiku. Šta je bilo? Šta ti? Da sam neko režanje. Nemoj da me cimaš tako. Jesi vukao po podu nešto ili? Ne. Čudi. Ne. Ajde, dođemo ovdje čuti.
išla nazad? Da. Da, da, čuo sam da nešto reži. Spavali sinoć, znači po meni dobro. Možete da vidite da sam ja baš loše izgledam, iskreno baš smo u lošem stanju. Da. Ja mislim da mi nikad u životu, ja nikad brže u životu nisam trčala nego sinoć i došla kući, znači ovo mi je stvarno bilo strašno, ja ne znam ništa. Nismo imali želju da snimu kraj klipa iskreno sinoć, tako da... Da, tako da evo sada završavam. Klip je bio top sve do posljednje trenutka, ne znam šta je bilo čoveku, dalje je počeo pretvora, dalje je počeo raditi, ne znam nija šta, mi smo ono... Nešto je tražio, mi smo i ostavili šator tamo, brate. Da, bukvalno. Mi smo kupili šator da bi ga ostavili tamo. Ali ćemo otići po njega, vidjet ću sad šta se dešava. Ako je tamo. Tako da, ne znam šta je s ljudima, ljudi su baš poludeli, ali dobro, nema veze. Nećemo da pravimo sad haos oko toga. Tako da, svakako, nadamo se da vam svidio klip. Ako jeste, obavezno bacite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, ćao!